sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U Rumuniji je posle 24 sata potvrđeno 1145 novih slučajeva koronavirusa, a preminula je 41 osoba, saopštio je krizni štab te zemlje. Od početka epidemije u toj zemlji je zaraženo 61.768 osoba, a preminulo je 2.700 ljudi. Do danas je testirano 1.378.727 ljudi, od kojih je 13.353 u poslednja 24 sata.